Jeste da mi kažete kako se živelo ranije? Pa sine, živelo se mučno, nije imalo ništa ko što sad ima. Mi smo u detinstvo ovde kaj bile puno deca, igrale smo se jedne s druge, družile smo se, išle smo u školu, skupimo se ovde kaj pa jedemo, uveče namažemo pekmez i leb, masti leb, ne imalo kako što sad ima, sve to je bilo drugačije i život je bio takav, mučan. Išli su naši sa sovce, nas su terali da idemo tamo da i čuvamo, a oni obrađuvali njive, po polje išli, mi sa s njih i tako. Uveče se skupimo, mi se tad igramo, deca, pa ponovo sutradan idemo i tako se sve to nastavlja. Kad smo pošli u školu, isto tako, ne imalo, one knjige smo kupovali, stare, ne nove, torbe nisu imale kao što su sad ranci, nego imalo sve ono vuneno, tkano, tak imalo. Neko imao biciklu da vozi, neko nije ni imalo, mi smo išli u Donju Kamenicu, društvo, idemo tako na dole, na gore, znaš, igramo se, gađamo se, beremo jabuke, zabavljamo se dok stignemo do školu, posle idemo u školu. I tako je, posle smo nastale veće devojčice, mi se družimo, idemo na korzo, to nam je bilo u seosko ovde kaj, mislim, selo, nasred selo, idemo, odimo, šetamo, momci, znaš kako, majke nas brane da ne izlazimo, sve idu po nas, posedimo pomalo, pa se vraćamo kući, nije to kao sad, deca što idu. I malo sedenjke sine, pa i malo babe stare predu, pa pletu, pa muzika seoska, znaš, zberu se momci i devojke, pa ima one trube, očaše, harmonike, bubnjevi napravili i prave igranku. I oni sviraju, a mi igramo. To je nasrecalo i tako, nema svetlo, to je, prvo je bilo na lampu, a posle kad je došlo svetlo, ono je drugačije bilo. Sve je bilo, nije imalo. I tako, ta nam je bila zabava. Po neki put dojdu od ozdol iz Knjaževca, doteraju bioskop, postavi se ono platno na zid, to smo gledali. I tako je bilo. A kasnije i malo radio. Pa smo kupili radio, ono nema nigde radio, pa jedno radio svira, a svi se skupili da bi čuli to radio, jer ne znu kakvo je. Jedna baba veli, kad kupimo televizor, to je strina na moga muža, on se pojavi uveče i kaže, dobroveče, gledaoci, a ona kaže, lele, ovaj ni čovjek vide. A mi se počemo smejemo, ma ne babo, to je slika, to je tako postavljeno, ali ona ne zna, ona misli da je u televizor čovjek pa ni gleda. Ovo je bilo mnogo smešno kad čovjek nešto ne zna, a vidi, zanimljivo. I tako skupe se, jedan televizor u celo selo nema, skupe se ljudi pa gledaju utakmicu, pa gledaju prenos. Posle se ono, pojavi se poviše televizori, gledaju babe, zanimljivo im ono i sve. Tam smo prvo bili u školu da taj televizor gledamo, celo salo je gledalo, stavili ga na prozor i takav je život bio, malo je teži, malo je mučan, Bio. ali život je takav bio. E, povremeno ono se sve, mislim, bolje i bolje
Decu smo posle, kad sam se ja oženila, mi smo se s muža živeli kod njih, tamo, kod se krvu. Ona, ja sam nju poštovala, ona mene i tako, očuvali smo decu. On se zaposlil u IMT. Posle neko vreme sam i ja otišla u Knjaževac sa snijega. Vraćala sam se, radili smo poljoprivredu. Posle sam se zaposlila i ja u ledu. Otišla sam malo bolje, ne imalo para, pa moralo da se živi, da se snađemo, da bi tu djecu školovali, izdržavali i tako. Kad jedno po jedno smo gradili, ono ne imalo, stare kuće, sve ono i prozori stari, vrata, sve staro, znaš kako je bilo, nije to kao, pa smo pravili ciglu, pa smo sve to radili, pa smo kuće sami gradili, mučili smo se, tata mi je evo bil majstor i sve to je tako jedno po jedno dok se malo sredilo. E sad, kad smo dole bili, ja sam počela da radim, išla sam u ledu, u fabriku, ono mi bilo zanimljivo, i selo kad otideš u grad, drugačije je, drugakav život, drugačije sve, i sve, mislim, se promenilo. E, tad je malo drugačije bilo, mi smo kupili te kola, kupili smo posle stvari, jedno drugo, malo je drugačiji život krenuo. Djeca su malo se bolje vaspitala. Išli smo jedno u obdanište, smo vodili, jedno smo vodili po... Jedno je bilo u školu i tako, redom. Život je teko. Ali je jako nezgodno bilo zato što se prvi put mučiš, patiš, nemaš, dok stvoriš, dok sve nakupuješ. Nije baš jednostavno to, kad od kašiku počneš u lavor pa sve da kreneš i da gradiš. I kad smo to sve sredili, mi smo dobili stan, pa smo ga sređuvali, kupovali, mučili smo se, gradili jedno drugo. Starci nas pomagali koliko su mogli, od stoku ko se prodalo, čuvali smo i tako sine. Putovali smo, išli smo oni s drum, uz drum, na gore, na dole, jer ne i malo, prvo smo s bicikle, posle kad smo kupili kola, mi smo s kola išli. Ne možda napusti selo, treba da se živi, treba da imaš hranu da proizvedeš, a moraš da ideš i dole pare da zaradiš. Pa je muka bilo. I tako, kad se to malo posredilo, malo je drugačiji život bio i posle smo išli svuda da pričam i dalje kako sam ja. Mislim, djecu smo vodili i na more i na jezero i svud smo išli, a do te ne smo znali nego dok smo sve ovo sredili i zaradili neku lovu, mi smo posle njih vodili da vide šta je, kako je, djeca iz, iz sela u grad kad odu drugačije, drugačije život u druga mjesta, drugačije se i oblače i sve ranije, sad je svud isto, mislim i u sve države ista nošnja, isto sve ranije je bilo sve različito. I malo narodne nošnje gdje se pravile, pa se drugačije nosilo, babe su nosile one bošce, pa pregljače, pa one košulje, pa marame, to sve imamo, sad čuvamo za narodnu nošnju. Moje unuke igraju u folklor i to smo im sve ostavile u spomenu, vezene košulje, atlasne lečići, mnogo je lepo kad je narodna nošnja. I tako. A sad je sve drugačije, mislim, posle smo mi to vodili djecu svuda, djeca su svuda išla, svuda su vidjela onaj život kako se živi i mnogo je sad drugačije nego što je bilo popre.
Jel bili još neći majstor poselo? Pa i malo kovači, i malo ovi... Moj muž je bio mašin braval, pravio ograde za... Ovdje kaj za dvorište, kapije gvozde napravio, vrata gvozde napravio i malo majstori drveni ovi, što su pravili buriti, kacer, to se odavna pravilo kacer da bi se čuvale šljive, grožđe kad se mulja, nije imalo plastika. I takvi majstori bili i malo... Kola koji su pravili, drvena, svakakva kola. Sve se to ručno radilo, sve se to radilo dok su postale fabrike. A sve je to ručno izrađivano. Ko se slavilo po selo? Slavilo se zavetine, trojica. To je mnogo bilo lepo, pa se slavilo Đurđovdan, pa se slavilo Uskrs, pa to imalo igranke, pa se premene babe, pa se premene mlade žene, pa se kolo napravi, pa armonikaši sviraju, trubači, pa lepo kolo povedu i celu noć igraju posalo. A sad nema ništa. Sve to koje je ono unutra se zatvorilo u televizor i tako. Ona uspomena, deca se sećaju, moji sin i ćerka. Ova deca ne znaju. Sve to je kako je bilo, kako smo im pričali, kako smo mali bili pa smo ih vodili da vide. A sad nema to. Pa se pekli jaganci, pa se naražanje, sve ono... turi se, pa i malo, kad je bilo mrzi gruda, to se ovce premlazile. To je Đurđovdan kad je bio. Napravi se jedno štap, pa se savije, pa žena, naprave se venčići od cveće, pa se stavi jedno na jagnje, jedno na ovcu i uzme se kotal, ili bakračko kakvo ima, stavi se tamo da se premuzu te ovce. I sad žena, moja majka na primjer, uzme i sedne na stolicu i tata dovodi jednu po jednu ovcu na muzej i tako na muzej u kotal mleko. A posle stave na ovce venac i na jagnje i puste te ovce da idu da pasu. Kad idu da pasu pored timog, ona uzme oni venčići i baci inis timog i vode i tako odnese. To je ta uspomena ostala od ranije. Kad je Đurđovdan, to pre jedan dan se to radi. Lepo je bilo. A te, mislim, sad uspomene nema. Ima trojica kod nas i sak se slavi. Ljudi dolaze, pravimo ovdje kaj ručak. Pečemo jaganci, to neće da zaboravimo. To je selo, mislim, to selo se tako slavi, tako uspomene. Dok ima ljudi, ali ono u svaku kuću ostali po jedan čovjek. Nema. Sve se, jedno izmrelo, jedno se iselilo. Ali to ima da traje sve dok, mislim, postoji neki čovjek ovdje. Jel malo neći krst po selo? I malo, Koćeliju, to je isto Đurđovdan. I mi na taj krst idemo uveče. Danas je Đurđovdan, a mi prije jedan dan idemo tu uveče i celo selo se skupi, idemo te palimo sveće. I sad ko... ima, mislim, nešto da ponese, on ide da pokloni. Ili peškir, ili kolači, ili šećer, ili bilo šta. Nosiš i pokloniš tamo na taj krst. I to stalno idu. I sad si ima to. I sad idemo. Samo malo manje, pošto narod nema.
ali ta uspomena ostala i taj krst se poštuje. Je li bio još neki praznik da se tako vi u venci i da se bacaju timok? Nema, to samo na Đurđevdan kod nas. A ovi praznici se slave ovako, pravi se ručak, peču se jaganci, na Uskrs, na Trojicu i tako. Kako se slavio Božić? A Božić se slavio i malo, mislim, Koleda, pa je, prvo idu da odseču badnjak, pa donesu, muž donese badnjak i stavi ga na kuću, a žena stavi košulju i cveće i onu pogačicu malo raskida preko badnjak. E sad, kad je badnji dan, dođe se, ima Koleda. Ide Koleda i kaže Bogu Isu ja i Isu, Bogu Isu ja i Isu, i nosi se tamo ognjište malo i baba čeka tamo da viditi Koledu i da im da nešto. Ona im da kravajčići, a ima sušenice okačene od ozgo, suše se nad ognjište, a oni sa tovagu uznu i obore i smeju se deca i stavljaju u torbu i nose, a ono niko i ne dira, to je takav običaj. I oni napune torbe, koji kakvo ima, takvo im dade, neko jabuku, neko im dade orasi, neko im dade kravajčići, neko mese, i tako napune torbe i Koleda idu. E, kad dođe Božić, mi uzmemo, sasečemo badnjak i ima deda napred ide, nosi onu glavnicu, a mi deca idemo po njeg pa pijučemo. Piju, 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 on kva, kva, mi piju, piju. I baba stoji i ima ovamo sito i u njeg stavila žito i oraščić i baca. I deca skupljaju, a sad stavljaju bombone i mislim čokolade, bilo šta, to ranije oraščić i žito i poneka jabučka i tako. I kad uđe u sobu, deda sa glavnicu onu od badnjak uzme, otvori šporet i kaže Bogu, Bogonosovo, jaritina, ždrebetina, maslo, dečica, parice, med, čelice, to sve blagosilja. I kaže ovolika pšenica da se rodi i sutra dan se ostavi to da ostoji u ogen da gori i sutra ujutru uzmu da potpale, ali uveče se badnji dan slavi, donese se slama i na slamu se stavi čaša i baba uzme i omesila pogaču veliku i na nju namenula, ovde bi podrum, ovde bi bašta, ovde bi pčelinjak, ovde bi kuća i sve one figurice nastavljala na pogaču. I sad mi sednemo, ona nastavljala sve da jedemo, ali smo sedeli nazad. I zapalimo sveću, prekrstimo se i uzmemo i jedemo i kad pojedemo, ona to sve sabere. A ostavi onu slamu i deca prave kolutovi. Kreću se preko slamu, igraju se celu večer. I ono ide smejanje, ide šala, ide znaš kako je. I kad oni to sve završe, ona uzme, otidu da spudeca, oni uzmu u džakovi onu slamu, ispakuju i ujutru ono i glavnica od badnjak ide pa se potpaljuje. I kaže se, Bogu iz ovoj rodilo, rodi slivo, ja te potpali, rodi kruško, ja te potpali.
I tako, rodi vinograde, ja te potpali. Ide u svaku votnjak, u svaki vinograd i tako urade. I to je bilo za Badnjida. A Božice sutradan blažio, pekli se jaganci, kjurke, kuj kakvo imao, ručak je bio i deca se igrala, radovala, ne su imala ništa bolje, to za to znala. Tak je bil ručak blag, kako ga spreme, jer baba ga spremi, rekni ga, kad je praznik najbolje, a za svaki dan bilo poprosto. I posle uveče se spravi ponovo igranka, mi idemo dole na igranku. Isto tek, a babe se navrkle u bošče, u kecelje, samo da igleza, sve šarenilo, svirači svire, one se vesele, igraju celu noć tako, do ujutru i tako da se proslavljeno. Božiti praznici su se mnogo poštovali verski. Koji se još praznik razvovao najviše? Pa ovi što sam ti rekla, drugi nema. Posle si malo, mislim, ovo... Mislim, Sveti Lija što su imali ovde pod krsku i su ljudi išli, pravili ručak i isto nosili tamo umelo jedna tamo planina, tamo išli i opet u jagnje idu pod krst, pred krste se stave venac na taj krst i ovamo posle postave ručak, ručaju, odrede taj red i idu na vašar posle. Popodne. Na Velikdan? Pa Velikdan je isto takav bio, isto se ručak pravio, nije, mislim, ništa posebno bilo. Kao što je i ovaj praznik. Skupe se ljudi, naprave ručak i uveče isto ponovo i maloro. Igrali, igrali. Veselili se do ujutru. I to je po tri dana bilo. A sad nema sine, sad malo nešto i obeleže taj dan i tako. Više rade televizori, više kompjuteri, a ranije svako trči kad pogleda dole, čuje se muzika, babe se skupe, sednu, nasedaju, pokre ograde, pokre zidovi, tamo gledaju, interesantno im, ovije mladi pomladi igraju i ubavo bilo. To će ne ostane uspomena i sjećanje nekada. Na decu pričamo kako je sve to bilo. Kako se radilo kad se rodi dete? O, kad se rodi dete, ono, se raduju, pa skupe se svi prvo komšije, pa redom familija, pa se spremi da se počaste, pa kad ga donesu, ono, radost u kuću velika, svi se raduju, svi on, ja baš kad sam decu, mislim, donela mojivi, sve krva, ona, pozvala si, devera pozvala, svi braću častevala, znaš kako je, raduje se, radosna baba postala i tako. Posle sam i ja tako radila, ja sam bila već u Knjaževac, ja sam u stan dole, pa sam skupila puno moji braću, očičevi, od sestre, petkove, to mi od muža, puno, celo soba je bila, pa smo napravili slavlje, to muzika, radost velika bila kad se unučići izrađali. I tako je. A ovde kad se nosilo po crkvu, te se krštevalo. A i mi smo išli, kad je bilo krštenje, mi smo nosili djecu u crkvu. To se ostalo od starina. Mi smo našu u Knjaževac, a mene su ovde u ovaj manastir, u Donju, ovde između Donju Kamenicu i Gornju nosili.
in tako. U spomenu ostane da znaš kako je isto, a radost je velika kad se unuče dobije. I dete tvoje kad imaš, ali unuče posebno, ne znam što, tako svi pričaju da je unuče mnogo radosnije nego kad imaš svoje dete. Lepo, sve je lepo to. I krstenje se pravi, mi smo pravili velika krstenja posle. Ovde kaj u salu smo pravili, pa smo skupljali muziku, pa narod, pa to slavlje bilo lepo. Tako je. Kako sad da ti pričam? Mora da je kum. Pa kum, znaš kako, on uzme dete, drži ga, tamo peva kako po njegovo zna i on ga posle zašiša, udari ga po glavu malo, ono posle da plače, držu ga, kupu ga i posle ono malo plače, dete se plaši, straga. U crkvu kad smo išli, ono se ide u krug okolo tamo i on popeva i posle smo se slikovali i tako. Slike ostale za uspomenu. I deca se, posle smo išli tamo na ručak i to je tako, to bilo, toliko je bilo. Kako su lečili stari decovu kad se razbole? A, pa znaš kako, sine, to davna ne imalo baš lekovi. Uzeli su komavu rakiju, pa su mazali decu, pa su i masirali. Pa kad ima temperaturu, babe uznu naseču krompir, pa stave u sirće, pa stave mu na nožičku dole i uznu pa navrču čarapu, a krompir odozdo i teka, ono, temperatura se povuče. Pa kad vide da jako ne može, oni tak ga odvedu kod doktora, ali doktori ne su toliko ni i malo. Eto, takvi lekovi bili sa rakiju komavu, sa krompiri, sa takvo lečeno. Kuvali nekve trave, od prolivi malo nekve trave, što brale babe. I tako i lečili. Muć je bilo. Nije bilo kako sad, ajde odmah da trču pa idu kod doktora. Ne, sve se to je na neki drugi način lečilo, babinski. Ali eto, moralo se. I ostalo se živo. Pa se čuvalo i poviše deca, pa i malo mnogo, a sad pojedno samo čuvaju. Tako je. Sve se promenilo. Pa posle naturamo drev u sandak, pa se stavi čovek, pa se pokrije od ozgor pokrov, pa se turi mu tilim, pa mu se naturu dreje okolo i pokrije se od ozgor i mislim počnu ljudi da dođe, da dode i kako dode, donose sveće, pale, a za ukop se ne nosi, samo se ide i kad čoveka, mislim ovdje kad zovnu popa, pop dojde, opevaju ga i on, mislim, svi se du unutra koji su glavni, mislim u kućani, a ovdje izađu. E, posle toga kad se izlezne, oni stroše čašu i bace vodu i žena koja ostane, ona izmete, a njega stave na kola i će da ga voze na grobišta. Kad pojdu od kuću,
žena, mati, bilo koji, ne znam koji umre, nije bitno, počnu da rovu. Kukaju, kukaju i ide se tamo do srecalo. Na srecalo stane pop. Pop peva, peva, pa se krene tamo do groblje. Pa se stane, pa on peva. I kad tamo na ulaz već u groblje ponovo stanu i on ponovo poje pop. Tako tri put do grobišta. I posle ga uzmu oni grobari i zatvore ga i grobari ga uzmu i nose i zakopaju ga. E, tad kad ga zakopaju, uzmu, pobiju oni kolci, stave gore venci, žene stav, uznu, turaju okolo cveće i tako i vrčaju se dom na ručak. Taj žena stoje tu, ona Mesilja se zove, ona to sve pripremila i turila na ostal, naturala sve kvo trebe i ljudi nasedaju i ručuju. E, posle toga njegov tanjir stoje ovde ostavljeno, ona kad si otidu ljudi, ona uzme i odnese to i ponovo na grobljeta. E, tako je bilo. A kad budu 40 dana, ono isto taj žena mesi, pravi nakrsnjak i pravi 40 kravajčića. To je brojeno, pa se kupe 40 sveće i ponovo se sprema jelo, ručak i ovde kad se skupe svi ljudi koji su bili na subotu, svi dojdu i na 40 dana. I idemo tamo na groblje i kad otidemo tam svi kukamo, kukamo, stavimo na sto i ono jelo prekadimo i ta Mesilja sve uzme toj i podeli, da posruži svi redom na groblje. E kad od tu da se vratimo, ovde je postaven ručak i ona uzne toj. A zaboravila sam da ti kažem, na groblje se uzmu 40 sveće pa se zapale i drži se po kravajče. I kad to se čuti jedno 5 minuta da mu se oda ona pošta i tad se posle služi to sve i kad se to sve završi, ponovo se skupi i tak dođemo kući. E tako to na groblje radimo. A radije se radilo u kuću, a sad stoj okrenuli pa tamo na groblje sve. I kad dođemo ovde, ona postavila isto, ostali stavljali na sto, oni ručaju i idu si posle. Se tinčil neko? Ne, oni ga nabodu sa klinčak u ovomu, kada ga voze od kuću. Nekad umre odma, oni ga probodu i ne se niko za sak tenčilo. Davno se tenčilo. Priču ljudi, moja baba priča kako se tenčil, kako je lupal na prozori, kako krave ranil, kako ovode te što ti ispriča, ono to priča o to. Ona devojčica. I kad oni kažu, lele, utenči se ovaj, šta da radimo, uznu glogov kolac, pa na bodu, tamo gde, na grob, probodu ga i ono više nema, ne dolazi. A sad ne, sad se zabode igla u uvo i to nema, niko se ne vraća, niko se ne tenči, druga kusak vreme. Se plašila deca snekve? Tako, u to vreme se deca strajbilo, plašila se, ne smu da izleznu na dvor. Ne smu, sve mora mati da ih vodi tamo u WC. Ne može, straga. A lupne nešto onoga stra. Jer, eto, takvo vreme bilo. Ima tenci, malo, odilo posalo. Da li se ne znalo kakvo li je to bilo, ne znam ni ja, ali tako pričali stare ljudje, ne izlazi, utenči se ti je i ti ja. Lupa to i to je, ne idi tam, da li si ga starac sad plašil, da li, ne znam.
Da li si je takvo bilo vreme?